Svojom graciosnošću, čednom belinom i nežnim izgledom labudovi privlače poglede. Olga Skarletović iz Starih Banovaca kaže da su navikli na ljude koji im daju hranu kao i ljudi na njih, a i sama spada među one koji ih rado hrane. Tako da su česti gosti pored naših restorana i ljudi ih vole. Mi volimo njih, ljudi vole isto da dođu da ih hrane, često pitaju za hleb ili za neke ostatke hrane koje bi mogli da im bacaju. Mirni su, ništa se tu specijalno ne dešava, nema neke preterane interakcije sa njima osim tog hranjenja. I praktično su tu, oni uživaju, a mi uživamo da ih gledamo. Ove najlepše i najveće vodene ptice su najinteresantnije deci, ali i odrasli vole da ih vide. Duž cijele obale, kažem, počevši od Novih Banovaca pa i ovuda, svuda ih ima. I svuda su dobrodošli, da. A zime, budu li tu i preko zime? A da, tu su oni preko cijele godine. Praktično leti daleko više nego zimi, ali tu su, da, ima ih i zimi. Labudi je ptica o kojoj govore mnoge legende i koja u ljudskom predanju ima bogata simbolična značenja, a jedno od tih je svetlost. Ako vas put navede do obale Dunava, labudovi će se obradovati ukoliko im bacite malo žitarica, a vi možete napraviti lepu fotografiju.